Stvarno za 2023. godinu smo ušli malo opreznije. Tako je. Jednostavno, bilo nam je čini mi se kao nikada sada teško da napravimo plan za sledeću godinu, pre svega zbog jedne nepoznanice, a to je koliko će biti cene energenata. Ima najave da će još dva puta poskupiti električna energija u ovoj godini, a mi imamo negde oko 30 mernih mesta. Svako merno mesto znači da postoje pumpe koje troše električnu energiju. Govorimo o ovih 23 sela, govorimo o gradu. I to nam je značajna stavka. U naš plan za sledeću godinu, recimo, stoji 50 miliona dinara samo za energiju, za električnu energiju. Uprkos tome, pokušali smo naravno da u najmanju ruku ostane iznos investicija na nekom nivou koji je bio u prethodnoj godini. Tako da nekih 15 miliona dinara smo odvojili za ulice u gradu, nismo ih definisali još uvek dok ne dogovorimo sa direkcijom za izgradnju koje će to biti ulice, da bi naravno oni mogli kasnije da sve to asfaltiraju. 10 miliona dinara smo odvojili za sela, tu već znamo da ćemo verovatno raditi istančenje Sopot i neke ulice u selu Gnjilan gde imamo česte kvarove. I ono što kao treća stvar, to je nastavak izgradnje kanalizacije u selima. Mi smo maltene, dajde da kažem, 95% poslova u selu izvorka rekanalizacije u pitanju završili. Ostao je jedan deo ispod puta gde imamo tehničkih problema, danas i to ćemo rešiti. I ono što je u našem planu, želimo da nastavimo tu priču sa kanalizacijom na svim Nemojte selima. kanalizaciju, još posećemo posebno o kanalizaciji. Još uvek voda, šta, kako je šlo u planu i to povećanje cene, pa da pomenemo i naplatu, eventualno neka nova izvorišta i, dakle, investicije kada je voda u pitanju. Pa ja sam pomenuo dve najvažnije investicije, one su bitne zato da bi imali što manje kvarova, što manje gubitaka u mreži, Tako je. što manje gubitaka više vode za naše potrošače i to je zato ovo je veoma bitno. Što se tiče naplate, mi smo sada kad smo izveli računicu u 2022. to će biti oko 96%, što je za procena 2 manje nego što smo imali prethodnih godina, ali je to opet jedan izuzetno visok nivo. Vaše pitanje je bilo i oko cene. Mi smo od 1. januara korigovali cenu za 4%. Jasno nam je da mnogo toga je poskupelo, najviše čini mi se hrana i da svako poskupljenje jeste strahoviti udar na džep potrošača pa i naših sugrađana. Upravo zato smo gledali da to poskupljenje bude što manje. Ali mi u 2023. godini nemamo predviđeno ni jedan jedini dinar iz budžeta lokalne samouprave. Znači sve ovo što radimo, ovih 40 ili 44 miliona dinara, sve je to od naplate vode. Da li je u pitanju grad, da li su u pitanju sela. Da bi održali taj nivo investicije i da bi svi imali vodu, nažalost, kažem, zbog ovih cena energenata morali smo da korigujemo donekle cenu vode. Pre A nego da... još bih hteo da dodam, oko nekih budućih izvorišta gde već nekoliko godina radimo i to je Sarlah, potencijalno izvorište sa 30 litara u sekundi. I u jednom trenutku smo naišli na jedan poprilično iznenađujući problem, a kada smo zatražili istražno pravo, dobili smo odgovor od ministarstva da je to već zauzeto. Što je za nas, moram priznati, bila jedna šokantna informacija. Uz neke dopise i pisanija, mislim da smo opet došli u situaciju da ćemo mi vratiti ono što je u stvari naše. Tako da želimo da sproverimo u ovoj godini još jednu proceduru, neophodno je brdo nekih elaborata, dozvola raznih ministarstava, da bi na kraju krajeva mogli i to izvorište sa Sarlaha da privedemo nameni, da nam to bude neka zlatna rezerva, eto, za neke godine možda gde bude suša.